Dobra komunikacija između reditelja i glumaca na kraju rezultira dobrom predstavom. Tako je bilo i ovog puta. Dok su glumci uživali na sceni, publika je uživala gledajući ih. Iako je trema bila vidno prisutna, reditelj uz osmeh govori o samom procesu nastanka predstave. Baš je kratko nekako trajalo, iako smo radili 2 meseca, stvarno smo nekako radili lako, sad malo me hvata i panika da nismo radili prelako, to ne valja, ali šalim se, to nema veze naravno sa kvalitetom, ni sa čim, ima pre svega veze sa uigranošću šabačkog ansambla i sa prosto širinom repertoara koju oni igraju, koja je zaista fantastično, od domaćih tekstova preko klasike i nekih autorskih stvari, tako da sam ja stvarno jako lako radio, jako lako su ljudi prosto ne slušali, nego ne dograđivali moje ideje i eto, napravili smo jednu predstavu u koju svi jako verujemo i sad bi, eto, sad nema ništa drugo i ništa lepše nego da je podelimo sa svima ostalima. Lepo je bilo videti prepunu salu i osmehe na licu zadovoljne publike. Iako predstava traje 2 sata i 15 minuta uz tačnu igru, odlične kostime i dobro osmišljene likove, činilo se da je publika htela još. Mi smo za vrlo kratko vreme, jer 8. februara smo imali premijeru Hajkina Vuka, već 12. februara počeli da radimo na ovoj novoj predstavi i evo, 5. aprila je vreme za prvu premijeru. Lako je raditi kada je tim bio dobar, uz Ivana Vukovića tu su bili Slobodan Obradović koji je bio dramaturg, Marija Kalabić koja je radila scenografiju, tu je takođe Ivana Mladenović koja je radila kostime, sašila je divnih 11 kostima za 11 likova kojih imamo večeras u predstavi. Tu je takođe i Vladimir Petričević koji je radio muziku. Uz naš standardno dobar ansambl gde igra 10 glumaca šabačkog pozorišta imaćemo i ovoga puta gostujuću glumicu. U pitanju je Minja Peković, glumica Narodnog pozorišta u Subotici. Muzički efekti upotpunili su predstavu i opšti utisak cele večeri. Glumci su još jednom dokazali da mogu da se snađu u svakom žanru. Predstava kakav kupleraj vredna hvale. A ceo tim koji je radio na njoj zaslužio je i dobio veliki aplauz.